I one provode vrijeme. I tele se vani u snijegu se oteli, ništa normalno. Ovo je vama hobi, to već postaje biznis. Ja bi mogao recimo bil neko da mu se pripremi. Da mu se pripremi za catering, hoće, šta hoće za telefon. Goveda se od ovog gospodina, bona širi, sasveću mi danjem poslu. Prvo je hobi, a sad je Ja, naprav trakiju, tako. Evo ja, ja, a ja je karo.